Prvo bi se zahvalio ekipi Užica na fair i korektnoj igri. Videli ste da smo igrali faktički na posled do kraja. Oni su bili korektni momci, dobro su odigrali, došli su po bodove, kao što sam i rekao, da neće ovo biti laka utakmica. Međutim, mi smo, da kažem, malo slabi bili u odbrani, i na kraju, da kažem, u ključnim momentima odigrali nekoliko bitnih odbrana, pa nismo ušli u penal završnicu. Znači, zahvalio bi se ovoj fenomenalnoj publici koja je došla da nas bodri, da im se zahvalim na svim utakmicama, na svih 13 utakmica što su došli i bili su fenomenalni. Nadam se da će i u sledeće sezone da nas bodre ovako i da budemo što u većem broju, jer su nam preko potrebni, to su pokazali i večeras, pirotska publika, sve reči hvale za njih, znaju kad treba da poguraju ekipu, pogurali su i danas i ovo je dodušen na neki način njihova pobeda. I čestito bi mojim momcima stvarno na fair i korektnoj igri i celoj sezoni, evo videli ste ovde na domaćem terenu, mi imamo još jednu utakmicu na gostujućem, stvarno daju sve od sebe sa puno problema, da kažem, evo i danas smo imali bezbroj problema, oni, niko nije spustio glavu, niko nije potražio izmenu, pod bolovima su i Borko Đorđević, i Dušan Filipović, i Matović, i Laza Rašić, i svi. Mi ne pričamo o tome, da kažem, nisam hteo da pričam da ne bi spao neki alibi, mi dve, tri nedelje već slabije treniramo isključno iz tog razloga, ali oni nisu hteli niko da se čuje to, da ne bi bili alibi za neki poraz ili ove poraze protiv Vojvodine Napretka. Mi imamo još jednu utakmicu koja nam je vrlo bitna, da kažem, kao što je bilo i prvo kolo protiv Proletera, tako nam je bitna i ova utakmica protiv Lazareca, zadnja, jer u nekoj kalkulaciji, sad mi sekretar rekao da u nekoj kalkulaciji, ako to pobedimo, možemo da budemo četvrti, što je sigurno uspeh za ovu sezonu i bilo koje mesto od četvrtog do šestog što nam sleduje na kraju je uspeh, da kažem, jer mi je ova ekipa, da ponovim, je selektirana za opstanak u ovom ranu takmičenja. Posle prvog kola nam je otišao najbolji igrač Vladice Vanović Čupi, to smo svi zaboravili, da kažem da smo kasno krenuli pripreme. Fenomenalno smo odradili ovu sezonu i nadam se da ćemo za dve nedelje da pobedimo Lazarevac, da krunišemo ovu sezonu.